Mislim, čežnje, kao i svakog, ono, volimo da se sećamo lepih stvari iz prošlosti. Ali, mislim, svako vreme ima nešto svoje. To mi je bila želja tinejdžerska čitav život i moj drug, pokojni Rajko Kojić, je svirao sa mnom u nekim manjim bendovima i onda je on počeo da svira u grupi SOS, a Bora je bio u Suncokretu. Onda je Bora izišao iz Suncokreta i onda su SOS i Suncokret napravili riblju čorbu. Mene je Rajko zvao na jednu probu i u Dom omladine ja sam otišao i tu su me primili. Istina, prvi koncert beogradski sa čorbom je bio Dom omladine. Prvi veliki koncert moj u životu, inače na Tašmajdanu, koji se nalazi iza nas. Bilo je ono, ja mislim, između 8 i 10 hiljada, možda i 12, ono, na Tašmajdanu, krcato. Kad sam izašao, pošto to je bilo ono vreme kad je bio popularan suvi led, kao dim od suvog leda, bilo je gomila tog suvog leda i ja sam imao toliko tremu da nisam do treće pesme smeo da pogledam u publiku, pošto to nikad nisam vidio toliko ljudi na jednom mjestu. Kad smo izašli, trebali smo da upalimo jedan prekidač na pojačalu, ali ono, niko nije mogao da pogodi ono, od tog dima i od treme, ali na kraju je bilo super i koncert je bio baš dobar. A to je bila sticaj okolnosti i da kažem, eto, jedna slučajnost da je moj isto pokojni prijatelj Dražen Vrdoljak u to vreme bio u Beogradu, a on je bio, da kažemo, kao muzički urednik programa u Kulušiću. I mi smo tad pravili probe za taj naš prvi koncert koji smo naravno mislili da napravimo u Beogradu u Domu sindikata. I on je rekao kao, došao na probu i kao, pa kao, ne zvuči to loše, kao ja imam jedan klub mali, ono, ako hoćete da dođete, da imate ono kao generalnu probu tako smo i došli. I na plakatu ono mi je pisalo Bajaga ex riblja čorba i nije još bilo instruktori, nego Bajaga ex riblja čorba i bend. Pa pamtim da, mislim, ljudi nisu znali, to je možda primalo jedno 500-600 ljudi, ali bilo je onako, kako bi rekli, ili polu puno ili polu prazno, bilo je jedno 300 ljudi, možda 250, ali mi smo odsvirali super koncert i ti što su bili, baš su bili zadovoljni i onda smo kroz par mjeseci napunili. A inače, na Tašmajdanu sam ja imao prvi koncert Bajage instruktora, prvi veliki, 85. sam imao ovde i to je bio taj, kao da kažemo, čuveni kišni koncert, jer u to vreme nije postojao krov za pozornicu i negde na početku druge, treće pesme je krenuo jeziv pljusak, ali mi smo svirali, mislim, bukvalno 2 sata na pljusku i niko nije otišao, svi su bili mokri, sva oprema nam je pocrkavala, tako da smo, pošto smo i sutradan prodali taš, onda smo morali da pozajmimo opremu drugu za taj dan, a taj dan nije padala kiša. I album sa druge strane Jastuka, on je napravio onako, baš ono, veliki, kako da kažem, popularnost i to. Prethodni album Pozitivna geografija više su znali ono, poznavaoci ono, i fanovi i tako, a ovo je baš bilo onako široko prihvaćeno. Nije posvećena stvarno ni jednoj relaciji. To je bilo vreme kad smo puno putovali, stvarno imali smo možda i po 200 koncerata godišnje i maltene smo živjeli u kombiju i onda je normalno da napišete pesmu. Ja sam hteo da napišem pesmu o tome kako čovjek putuje 300-400, to je već daleko, je on kolima. Znate, kad pišete pesme, nekad morate da vodite račune i o Rimi, a 442 se rimuje sa Beograda, mislim, nije neka specijalna kilometraža. Pa mi smo uvijek imali nekako dobru atmosferu na svim našim nastupima u Zagrebu, pri tom ono, imam dosta prijatelja, isto muzičara u Zagrebu, volimo da dođemo, ljudi su nam, ja mislim, naklonjeni, a i mi njima, i uvijek bude lepo.